Ja ću kazati neki podatak, mi smo ove godine, 2016. imali 42 gradilišta. Ako uzmete u obzir da građevinska sezona traje nekih 8 meseci, to znači da smo svakog meseca imali po 5 gradilišta. I mi vrlo brzo zaboravimo šta je to što smo radili, pa možda nije loše ponekad da se podsjetimo. Ja ne bih čitao sva ta gradilišta, ipak je previše. Na kraju kazat ću po nekim oblastima tako je. Koje smo radili. Jedno što smo radili jeste svakako završetak radova na izgradnji vodovoda u selu Ponor. To smo završili početkom godine, predali smo vodovodu, ljudi sada imaju vodu u svojim kućama. Zatim radili smo asfaltiranje putnih pravaca prema selima, jer smo rekli da želimo da asfaltom stignemo do svakog sela. I u tom smislu imali smo ozbiljne investicije ove godine. Radili smo u selu Krupac 4 sokaka, radili smo završetak puta do sela Pakleštica u dužini od 3 km, zatim Rosomač 3,5 km, Sećkovac 1,6 km, u Upaljskoj Rožani stari drum Jelačev sokak. I kada skupite, vidite da smo mi neke dobre i frekventne putne pravce prema selima rešili. Imamo planove i za ostale, naravno sačekat će svake godine. Ako svake godine uradimo po 3 ili 4 putna pravca, mislim da ćemo jako brzo doći do stadijuma da ovih 70 km neasfaltiranih putnih pravaca prema selima budu asfaltirane. Ono što je Goran Vasić veoma često i vi ste govorili, asfalt do svake seoske kuće, krenuli ste dobro i pretpostavljam da ćete tako nastaviti. Nastavit ćemo za sledeću godinu, opet planiramo da radimo neke putne pravce prema selima, pre svega od Belskog mosta do Belskog trapa, kako bi selo Gostuša konačno bilo po celoj trasi imalo asfalt od grada do Gostuše, dobilo je nagradu, naravno to selo treba da... Ostavite to za 2017. godinu. To je 2017. Da. Da. Pored sela, mnogo toga se radilo u gradu. Radili smo u gradu, ja bih to podelio na nekoliko aktivnosti. Jedna je proširenje javne rasvete i u tom smislu radili smo osvetljenje ulice Hajduk Veljka od Čerge do Novog Pazarskog groblja. Znamo da je ta ulica frekventna i za vreme vašara naročito, pa i svakodnevno. Trotoare smo uredili takođe u toj ulici. Zatim je rađena nova javna rasveta u ulici Danila Kiša. Radili smo u ulici Kapetana Karanovića, Save Kovačevića i tako dalje. Znači, jedna ideja proširenje javne rasvete, gde je to moguće, i drugo, obnavljanje javne rasvete. Znači, skidamo sve one stare betonske stubove koji su sklonopadni, takozvani Karpuševi stubovi, i stavljaju se moderni čelični stubovi. I ono što je dobro, to je da polako uvodimo LED diodnu rasvetu. Evo, ulica Nišavska je dobila LED diodnu rasvetu, koja je mnogo efikasnija od ove natrijum visokog pritiska i tako dalje. Sledeća aktivnost koju smo imali jesu aktivnosti na uređenju trotoarskih površina. Ima ih zaista puno u gradu, bezbednost pešaka nam je takođe veoma bitna. I napomenuo bi uređenje trotoara u ulici Srpskih vladara, ovde od zgrade, preko puta zgrade opštine, od nas pa do gimnazije. Zatim smo ulicu Danila Kiša od gimnazije do Ljubavnog mosta i sa jedne i sa druge strane uradili onako savremeno, kvalitetnim behatonom, ostavljeni prostor i zasadili smo već neka stabla sa jedne strane. Sledeće godine idu novi zasadi. Na 1000 đaka tu prođe. To je, tako je, najfrekventnija ulica u gradu, veliki broj đaka, da li sa strane Tijabare prema Pazaru ili suprotno ide u svoje škole, tako da mislim da je to sad dovedeno jedno pristojno stanje. Napomenuo sam ulicu Hajduk Veljka i Kapetana Karanovića, očekuje na završetak ulice Save Kovačevića, to će sigurno biti na proleće zbog vremenskih uslova, sada moramo da stanemo. I naravno, nastavit ćemo sledeće godine, imamo plan za nove neke investicije oko uređenja trotoarskih površina. Ono što smo takođe radili jeste asfaltiranje ulica u gradu. Tu je najveća investicija uložena i radimo trenutno dva kapitalna projekta. Jedan je saobraćajnica 1 koja povezuje Tigar Tire sa budućim regionalnim putem, da tako kažem, Pirot, Niš i ulicom Nikole Pašić, gde smo uradili veliki deo zemljanih radova, kanalizacionu mrežu, vodovodnu i hidransku mrežu. Očekuje nas na proleće
izrada ivičnjaka, trotoara i naravno asfaltiranje. Ono što je takođe u toku jeste izrada kružnog toka kod kasarne. I evo koliko danas ćemo izvršiti asfaltiranje prvog, odnosno nosećeg sloja asfalt betona, a na proleće ćemo uraditi habajući sloj asfalta. Ovo radimo iz razloga da bismo kružni tok saobraćaja pustili u funkciji, a završetak i finaliziranje radova će ostati na proleće. Takođe, radili smo veliki broj ulica u gradu, napomenuću samo neke kao što je Jorgovana, Tanaska Rajić i tako dalje, oko ulice Drugi Rig je takođe puno rađeno, radili smo na održavanju i krpljenju udarnih rupa kako u gradu, tako i prema selima, radili smo održavanje i uređenje atarskih puteva, to je jedna novina koja ranijih godina nije bila, ali smo svesni... Što je za seljake veoma važno. Tako je, svesni smo toga da su atarski putevi godinama unazad zapušteni ili su preorani, pristup imovini je veoma bio težan. Sada smo radili nekoliko putnih pravaca, jedan je od Krupca do Tarnjane, zatim prema Jovanovcu i Kumanovo, Temska. Meštani su prezadovoljni, planiramo da sa tom aktivnošću nastavimo i za druga neka sela, pa vidjet ćemo kako će to biti sve sledeće godine. I ono što je još jedan posao koji smo radili, na koji smo takođe jako ponosni i želimo da to uradimo, to je uređenje prostora između stambenih zgrada, tako da smo ove godine radili u Jevrejskoj ulici uređenje jednog parking prostora i sada u fazi završetak radova u ulici Dragoljuba Milenkovića, 4 stambenih zgrada, veliki broj stanara tamo živi, radili smo i na vodovodnoj i kanalizacijnoj mreži, uveli modernu LED diodnu rasvetu, postavili parking od behaton ploča, nove ivišnjake, šetne staze, dečje igralište, klupa i tako dalje. Ostalo je asfaltiranje, međutim iz predostrožnosti da ne bismo radili završni sloj asfalta ove godine, bojimo se od smrzavanja, uništavanja, mnogo je pametnije da taj posao ostavimo na proleće, ovako je sad funkcionalno, ali prvi lepi dani proleće će sigurno biti iskorišćeni za asfaltiranje ovog prostora oko stambenih zgrada. Senjak postaje najpoželjnije naselje za život. Tako je. Izgradnja zatvorenog bazena, uređenje prostora oko bazena, evo to sam malo pre zaboravio da kažem, uredili smo parking prostor ispod solarnih panela, uredili smo prostor iza bazena gde smo napravili takođe parkiralište i mini pitch teren. Dobija na značaju, dobija na atraktivnosti, tako da vidite veliki broj stambenih zgrada se tu već gradi. Očekujem da doživi još veću ekspanziju kada sledeće godine izvršimo probijanje ulice Ćirila Metodija do Drugog Ringa. Nekoliko hektara zemljišta će biti stavljeno u funkciji dalje stanogradnje ili poslovne izgradnje ili već ne znam kako će biti interesovanje naših investitora, ali svakako grad ima prostor, mogućnost i zaista pravo mesto za dalje proširenje urbanistički jeste Senjak. Ja se nadam da će tako i biti, da malo rasteretimo grad od izgradnje velikih stambenih objekata u gusto naseljenim delovima grada i da polako planski, urbanistički projektujemo nove objekte na novoj lokaciji gde imamo mnogo više prostora da svaka zgrada ima i parking prostor, i igralište, i šetne staze, uređeno dvorište, tako dalje. Ne sećam se da ste tu pomenuli ulice koje ste asfaltirali. Pomenuo sam neke ulice, ne mogu da se sretim svih. Ne, tu u Senjaku, oko bazena. U Senjaku smo radili ulicu Nišavsku, to je ova koja prolazi pored gradske toplane. Na to mislim. Rasveta i tako dalje. Uradili smo ulicu Jovana Cvića, to je ulica iza škole Mladost, jedna od meni možda i najlepših ulica u gradu i ona čini to da deo prema ovim stambenim zgradama sada postaje polako operativan i tu već imamo neke planove za izgradnju nekih novih javnih objekata.